sve vreme mi ovaj prsten mami pogled. Se dopada. Da, ajde malo da pokrenemo i tu temu. Kako si reagovala kada te dečko, a sada već verenik, verio. Imali smo priliku da ispratimo sve na tvojom Instagramu. Kako si ti, koji prvi osjećaj kada si to doživjela? Joj, ovako, mi smo slavili godišnicu našeg zabavljanja i onda smo krenuli u jedan grčki, moj omiljeni grčki restoran i ja totalno ono dok sam se spremila, on je otišao na kafu i rekao da ću po tebe, zove me kako je spremna, pošto inače živimo zajedno. I ja kažem, ok, ja sam se spremala, šminkala, tuširala, kosu, brala sve i nisam razmišljala na tu temu, iako mi i ja smo ranije pričali o tome. I ja sam se, pošto sam uvek, kao što vidite, u crnom i to mi svi zameraju, i nešto je meni to došlo da se ja obučem sva u belu, imala sam bele pantalone, belu košulju. Znači ti si na slučaju. Ja sam samo ovako kad sam pogledala, ugledala, meni je samo ovako kliknulo. I mi smo otišli tamo i on nosio ovako isto neku kesicu i kaže nemoj da gledaš i ja kažem aha to je sigurno to. I sad on kaže imam poklon za godinu dana i kaže zatvori oči i ja zatvorim oči i on mi vadi ovu, pošto mi stalno kupuje naropičice, evo jedna. I on mi vadi ovu sada, pošto sam ja njegova princeza, pa sada budem kraljica. I ja kažem, aha, dobro, okej, nije prsten. I on kaže, zatvori oči, imam još jedan poklon. I tu sam stvarno znala i onda sam se baš oduševila, bukvalno kao da sam ga sama birala. Eto, dobro me poznaje. I dobro, naravno, bila i suza radosnica, ipak sam znala, ali sam se ipak oduševila, stvarno, jer nisam možda sad to očekivala, planirali smo neki put za Solom, pa sam mislila da će tamo, međutim, ipak me iznenadio, pošto mene teško iznenaditi, ja sve moram da znam. Koji partner je poznat javnosti? Možemo nešto, bar malo da saznamo o njemu, koliko godina ima, čime se bavi? Pa ima 83. godište, 36 godina ima, zove se Aleksandar, živi blizu mene, tačnije u Trsteniku, ja sam iz Kraljeva, tako da eto, ceo život se tu negde mimo ilazimo i sad smo se sreli. On je preduzetnik, ima svoju firmu, radi sve od pozadu po fona, tako da se i upoznali. Pa to znači da on te bi pomagao kod stana? Apsolutno sve je sredio, Bože zdravlje, doćete i kod mene pa ćete vidjeti kako sve to izgleda. Je li na kraju naplatio ili je bilo sve za džabe? No mi svi pitaju je li bilo popusta, ne, ja sam, inače u poslu ne volim da niko ništa poklanja, sve sam regularno platila, nedavno sam saznala da sam imala popust, nije hteo da mi kaže to i nije hteo na tu igru da igra, tako da generalno je baš ono što sam čekala negde ceo život, za sada je tako, samo Bog zna šta će biti, ali za sada stvarno je sve u redu. Je li u planu možda neka svadba sad kad ovo sve prođe? Sada ne, nismo još razmišljali o tome, mislim sad konkretan datum, ali mislim da ipak ćemo to ostaviti za sledeću godinu, da ne bude sad nešto navrat na nos i ova situacija je sad bez veze, želim da to prođe, da lijepo organizujemo, da napravimo jednu žurku, bit ćete pozvani i da uživamo do jutra. Sve već razmišljaš u venganici? Ovo pozva meni! Ne razmišljam još uvek o venčanici, više razmišljam o muzici, iskreno. Ko bi tu svirao, šta bi moglo nešto da se desi, vola bi da imam više bendova, ali i o tom potom vidjet ćemo šta će. Hoće kuma možda biti neka javna ličnost? Ne, ne znam ni da ću imati kumu, iskreno. Mislim, zato što... Imaću mušku kumu. Ja sam malo čudna. Ne znam da li ću se venčati u opštini. Ja samo želim da napravimo dobru žurku i da tu budu svi naši prijatelji i da se dobro popije, da se dobro pojede, naravno i njegovi roditelji i moji, sve jedno bliski naši ljudi i da uživamo, a sad vidjet ćemo šta će biti, možda dođemo opet u crnom, ko zna ja. U meni se nikad ne zna, šalim se, ne bih baš baksuziran taj dan, ali vidjet ćemo šta će mi sve pasti napraviti do sledeće godine, ja onako nekad malo menjam mišljenja, pa ko zna šta. Zašto ne želiš da se venčaš uopšte? Ne znam, nekako me taj papir me nešto optereće. A crkveno venčanje? To ćemo da vidimo, da. Mislim, ja bih voljela, ali opet crkveno venčanje jako je lep čin i mislim da to zaslužuje, ne znam kako da vam to objasnim. Najviše bih voljela da recimo posle 10 godina braka, ljubavi. Ne mora da znači, ljudi se razvode i posle 30 godina, ali opet bih
vola, ipak mi je to važnije nego opštinsko venčanje, recimo, pa mi je to, recimo, jako bitno. To ću razmisliti. Ja mislim, volela bih, ali molim još sa sobom nešto da ovaj se skapiram. Presabere. Presabere. Da, ali možete kada budete dobili dete, to su sad procedure? Znam, sve znam, ovaj, ali... Pa ne smeta mi, ne, a ovaj, mislim, raspitat ću se još oko toga, ja ne znam, nešto mi je za sada tako, možda ne bude tako, sutra možda uzmem i njegovo prezime, što iskreno ne planiram, vola bih da zadržim u svoje, ali vidjeti, ko zna šta će biti, samo se nikad ne zna, ja isplaniram jedno, ono, totalno nešto drugo u životu mi se desi, tako da, neka bude spontano kao što je do sada bilo i bit će super.